Lipi Mića je Anđeli Đuričić dao veliki budžet. Anđela, na tebe sam ljut, razumem da si zaljubljena i zapanjena, ali se gubiš. Nemaš šta da ulaziš u privatnu raspravu Zvezdana i Ane, to je njihov život i njihova priča. Pogodno izgleda kada ti skoči i govoriš šta ona radi. To tebe ne interesuje. Prošli put si ovdje pričala budalaštine. Ne znači da ne treba da kažeš svoj stav, ali u kratkim crtama. Moraš da kažeš šta misliš o Ani, ali ne da pričaš šta je ona radila sa Zvezdanom. Bori se za svoju ljubav. Ti nisi uradila dobru stvar. Nosit ćeš pečat ceo život. Pogazila si sve moralne kodekse, ali nemoj da si to izgubila zbog svoje ludosti. Ostaćeš neko ko će biti obeležen na taj način. Ja ću biti na vašoj strani kada ste u pravu i bit ću vaš drug, govorio je Mića. Ti si i prošle sezone mene kritikovao. Znaš da smo se svađali u Narod pita, ali znaš čim sam ušla sam ti rekla da su te pozdravili moji roditelji. Sigurna sam da ti sada pozdravljaju. Da tebe nije bilo, ko zna gde bih završila. Mene čak ni Zvezdan nekada ne može da smiri. Nisi tu za mene samo kada je najteže, nego kada je najbitnije, dodala je Anđela.